Kada sam prvi put došao u biblioteku u Bačku Palanku, to je bilo više od književnosti. Nije to bila politika, niti to bila politička promocija, iako većina od vas sam prvo jeste poznat kao neko se bavi politikom, ali tada u to vreme da neko ko nije pripadnik vladajuće partije održi promociju svoje knjige, bilo je nezamislivo. Ovo mesto sam zato uvek pamtio po tom nekom osjećaju slobode. Po osjećaju da je moguće reći ono što misliš, da je moguće reći ono što osjećaš i da za to nisi morao da promeniš ni stav, ni uverenje. Tad smo pričali o Srbiji kako želimo, kako volimo, kroz knjige, kroz ono što smo pisali, ono što smo govorili, nadali se, verovali, bili mnogo mlađi, bili ubeđeni da se za Srbiju vredi boriti. Sada smo samo mnogo stariji, ali i dalje se za Srbiju vredi boriti. Knjige, ono što imate da kažete, jesu uvek i određena vrsta piševog optimizma, uverenja da ima šta da kažeš. Knjiga, znate, kada je napišete, uvek zna više od onog ko je napisao. I kada je pročitate, kada je ponovo, ako imate hrabrosti, kada ponovo otvorite ono što ste sami napisali i potpisali, onda vidite da ono što ste rekli prevazilazi vas, da je često bolje i pametnije nego što vi svakako jeste, a posebno tražite oči čitaoca da vidite da li ste uspeli u njima da upalite tu istu iskru koja je bila, koja je gorela u vama kada ste pisali. Da li u tome uspete ili ne uspete, to zapravo govori da li ste dobar ili loš pisac. Ne znam kakav sam pisac, to je manje važno, ali znam da mi je bilo velika čast kada sam ovde pred mnogim od vas imao mogućnost i slobodu da kažem šta mislim, šta osjećam. Da podelim tu Srbiju kako sam je tada video i u što sam verao. Eto, godinama kasnije, mi se opet radujemo istoj stvari. Radujemo se knjizi, radujemo se slobodi, radujemo se nekome ko će svoje emocije, svoje ubeđenja pretočiti u knjigu i potpuno ubeđen i uveren. Bez obzira kako tehnologije budu napredovale, bez obzira kako se taj novi, hrabri svet bude stvarao, mi ćemo opet se vraćati knjizi. Opet vraćati onom što možete da stavite u džep kaputa, onome što možete da nosite u svojim rukama, ono što možete da pomilujete, ono što možete da zgužvate, ono što možete da napravite uši na kraju lista, onome što možete da dopišete, ono na što možete da se naljutite, onome što možete da čuvate. Knjiga. Važna je velika, veća i važnija od ljudi koji je stvaraju, a najvažnija i najveća zato što uvek iza vas ostane nešto, nešto što zrači kroz vreme. Nešto što će možda jednog dana, ako zaslužite, ako zavredite, i kada vas ne bude bilo, neko pročitati i neko prepoznati kakav ste to čovjek bili. Knjiga uvek zna više od svog pisca, i knjiga vas uvek otkrije, knjiga vas uvek ogoli, knjiga vas uvek pokaže možda ne onakvim kakvim vi mislite da jeste, nego onakvim kakvim vi zaista jeste. Opasan je to put, opasna je i neoprezna je to stvar, ali kad ste se već drznuli da to uradite, kad ste se odvažili da to uradite, onda gledajte da budete do kraja neoprezni
i da budete iskreni. Jer ljudi više od veštine prepoznaju iskrenost. Prepoznaju da li to što ste napisali zaista mislite, da li u to stvarno verujete, da li iza toga stojite. Želim da vam čestitam veliki jubilej. Ništa što traje tako dugo ne može biti da nije vredno trajanja. Želim da vam čestitam na upornosti i na vremenu. Želim da vam čestitam što ste, ko zna koliko puta, nekome, zahvaljujući tome što biblioteka traje i postoji, otvorili čitav jedan novi svet, pokazali da ima tamo nešto čak udaljenije od Novog Sada ili Bača. Dakle, pokazali ste nekom negde da ima priliku da pogleda u taj veliki, daleki svet, da se ohrabri, da se otisne, kao i svi u vreme kada je knjiga bila mnogo skuplja i mnogo ređa nego što je danas. I ja sam se radovao članstvu u tamo nekoj biblioteci i radovao se svakom danu i mogućnosti da saznam i da nešto naučim. Ko zna koliko ste vi ljudi obradovali time, ko zna koliko stvari je pokrenuto i stvoreno zato što je neko ovde nešto izmaštao i nešto naučio. Možda to nećemo znati, ali nije ni važno, kako opet dobra knjiga kaže, vrlina je sama sebi nagrada. Ja vam želim da trajete, ja vam želim da vam vrlina bude nagrada i sama, ali i od drugih, da vaši sugrađani razumeju šta imaju, koliko vredi, koliko treba da cene to što imaju. Ja vam želim da preteknete i ova vremena koja, kao i vreme Aleksandrijske biblioteke, izgledaju kao poslednja. Uvek je čovek mislio da je došlo nešto što će sasvim zauvek zameniti i pisanu reč, knjigu, i uvek je čovek bio sasvim na pogrešnoj strani kada je u tako nešto verovao. Želim vam puno sreće, želim vam puno napretka, puno uspeha i da se srećemo u povodima lepim, baš kao što je ovo. Hvala vam što je.